Zvonimir Mamić, mislim da je on brat od Mamića, Zdravka Mamića, kojeg je Mamić preko veze, cigana, kaj ti je? Kaj jedeš? Pa puna su ti usta. Kaj jedeš? A kaj jedeš? Gdje si nabavio kopu? Ne ozmim, gdje si nabavio? Ja sam ovdje se nabušio što. Ali šta jedeš? Kruh. A od kuti? Stavio sam našao u kanti. U kanti za smeće? Ma da, ne. Ma da, ne. Želio sam reći, da, to je brat od Zdravka Mamića koji ima svoje